Ćao svima, sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Ove srede je jedna posebna epizoda. Naime, naravno su u Beogradu. Razgovaramo sa čovjekom koga verovatno većina vas koja voli pucanje i voli streljaštvo prepoznaje. U pitanju je Milenko Sebić, naš olimpijac, nosilac medalje sa olimpijskih igara, uspešan strelac u mnogim disciplinama. Evo ovde danas razgovaramo sa njim da vidimo sve vas, mlađe, koji prate ovaj kanal, koji interesuje kako da uđe u taj svet streljaštva, da vidimo kako je Milenko počeo, kako se uopšte dolazi do toga da budeš olimpijac, da osvajaš medalje na raznim kupovima i prvenstvima širom sveta. Pre svega, Milenko, hvala ti na prilici da razgovaramo sa tobom ovde u Streljani. Reci mi, kako je sve počelo kod tebe? Ti si rodom, ili tako, iz Trstenika? Jeste, jeste. Sad, ja pre svega hvala i vama puno što ste došli ovde da snimimo emisiju. Pozdrav svim gledalcima i fanovima Dum Dum kanala. Streljaštvo sam počeo da se bavim daleke 98. godine. Tako što sam našao medalje, tatine medalje u Murmanu i pitao sam ga odakle ovo, ko se bavio streljaštvom, da li on ili sestra, i onda mi je tata rekao da se on bavio streljaštvom i onda sam ga zamolio da odemo na strelište da probamo. I vrlo interesantna stvar, kada sam došao na strelište, tad nije bilo sad, ja sam početnik, krećem, sedeći stav, odmah je bilo stojeći stav, dobio sam 2 mete po 5 metaka, klasično zastavina puška i 2 one klasične mete za standardnu, za serijsku pušku, po 5 dijabola. Prva meta, sve u crno, nisam imao izlet van osmice, druga meta isto tako. A prvi put si pucao? Prvi put u životu. I to, mislim, objasnili su oni meni kako se... Naravno, teorije i prakse. Kako se nišani, kako se zaustavlja disanje i kako se okida, naravno. I meni je bilo mnogo... Njima je bilo interesantno, kao, jesi ti gađao nekad? Ne, rekao prvi put. Ko, nemoguće. Nemoguće, mislim, nikad pre nisam gađao. I onda sam nastavio da se bavim streljaštvom. I prvo svoje takmičenje na koje se održao, to je bilo neka liga Rasinskog okruga. I ja sam osvojio prvo mesto. Posle toga smo imali, da kažem, takmičenje koje je malo dalje bilo u Dimitrovgradu. Za nas je to bilo, wow, bili smo klinci, pioniri. Preko pola sveta. Jeste. Otišao tamo, pobedio sam i tamo. I onda treće moje takmičenje koje je bilo u Kragovcu, isto ta Liga Rasinskog okruga, ja sam bio treći. To je meni onako, od početka mi je krenulo. I tu godinu sam završio, krenulo ono ratno stanje, da, 99. godine. Haos i u državi i svuda. Ali ja sam uspevao da održim nivo treninga. Jer sam na vikindici gde smo bili, na dedinoj vikindici kod manastira Ljubostinja, tu smo improvizovali streljačko mesto. Ja sam gađao pod nekom nastrešnicom. Tata je menjao ručnu mete i tako sam trenirao svaki dan. Kad je... To je dobro, da imao si kontinuitet treninga. Jeste. I kad se malo onako stiša stanja, onda odemo na strelište, napravimo 2-3 treninga u 15-ak dana i to je bilo sve što je bilo baš na strelištu u Trsteniku. I onda smo imali prvenstvo Jugoslavije, kad posle ratnog stanja, da, Jugoslavije. I ja sam uzao drugo mesto. I to je bilo, gađao sam tad serijskom puškom. I onda je bilo pravilo da prvih 8 sa prvenstva države ide u Kamp Karataš. Kamp Karataš je tad se održavao u 3 smene, Kamp Streljačkog saveza Srbije, odnosno Jugoslavije tad, koji je bio podrška mladim streljacima i tu se kretao taj standardni program. Gde sam se ja prvi put susreo sa standardnom puškom, koju smo imali smo Walter Algiera u klubu, starog, i ja sam bio samo u jakni, dok su svi drugi imali i pantalone i opreme mnogo naprednije nego mi, jer jednostavno tad Trstenik je bio mali klub i nedovoljno razvijen, nismo imali para. Ali sam ja sa tim oružjem, onako, ajde, prvi put sam došao, imao kontakta i rekli su mi, pa, sećam se tada, prvi rezultat mi je bio 506. To je bio moj maksimum. I onda su mi neki treneri rekli, da vam kažemo, nije on baš neki potencijal, mora još dugo da radi, ali mislimo da ovde nije pokazao ništa, tako da mislimo da nema on šta da traži tu. E sad, sledeće godine, isto taj kamp, plasirao sam se za kamp, sledeće godine sam bio pobednik takmičenja. Probudio malo inat kod tebe, očigledno. Istina i to. I sećam se, 575 krugova sam imao. Imao sam napredak gotovo 70 krugova za godinu dana. I svi su mi, wow. I to sa
El Gerom. Svi su me gledali kao vanzemaljca, to je klinac koji gađa sa tako starom puškom, ali mislim to je naravno dobra puška, samo što je u to vreme malo bila prevaziđena, tako je. I tu kreće moj put, dobijem poziv da pređem u Beograd, u Milicionar Krcun, to je tad bio stvarno najjači klub. Prešao sam, krenuo sam u osnovnu školu. Ovde sam završio, krenuo u školu za mehaničara naoružanja. Tako da steo sam da spojim i streljaštvo i da kažem, svoju buduću profesiju u jednom. Krenuo sam da se bavim ozbiljno streljaštvom ovde i onda je država krenula da se raspada, klubovi su krenuli da se raspadaju i stvarno bilo teško svima. I ja sam sa rezultatima tu malo stagnirao. Ne više toliko zbog toga što ja nisam mogao, nego zbog nestručnosti tih trenera koji su u tom trenutku bili tu. Znači, oni su jednostavno imali znanja do tog nivoa, a za dalje nisu znali jednostavno da prenesu znanje, a nisu se ni puno trudili da saznaju nešto novo da pomognu nam. Da, možda nisam imao motivacije zbog raspadanja svega. Jeste, je. I isto sam tu dobio drugi put u životu. Moj trener tadašnji trener rekao je moje mami da jednostavno to je to, oni će meni da pomognu što se tiče posla, kad završim školu, a streljaštvo to je moj maksimum i ja ne mogu više toga. To me stvarno toliko iznerviralo, ali mnogo sam zahvalan svojoj mami jer mi je ona to rekla. Tako je. Ona mi je rekla da je bila na sastanku sa njim i šta joj je rekao, ja sam trenirao po dva puta dnevno. Znači, bukvalno sam spavao u streljani. I trenirao. Generalno, svi mene znaju kao velikog radnika, ali da, ja sam veliki radnik, ali pratim šta se dešava u svetu i koliko ljudi u svetu treniraju. Mi smo malo tu, ajde kažem, ispod njih, ne mogu kažem gdje smo zaostali, ali jednostavno ih ne pratimo toliko što se tiče tih treninga. Koliko oni treniraju, koliko municije ispale i koliko dijabole ispale. I vodim se kao veliki radnik, ali da bi bili vrhunski morate da radite mnogo. Tako je. Neću da te pitam, ja smo već odgovorili na to pitanje kako se stiže od Trstenika do medalja na olimpijskim igrama, upravo si sam rekao, rad, trening i samo trening. Što i poruka mladima koje zanima kako da dođu do sledećeg nivoa, jednostavno da rade, da treniraju i da se trude. Ali opet, eto, čuli smo dosta te priče kada je trener tvoj taj tada rekao tebi, to je tvojoj majici, da je to tvoj maksimum. Kako si odatle došao do medalje na poslednjim olimpijskim igrama? Pa, interesantno je što je taj trener koji je bio klubski trener tada, kasnije bio i selektor reprezentacije. I posle olimpijskih igri u Rio de Janeiro, ja sam tu bio, mogu da kažem, solidan, jer sam iz prva dva stava bio prvi. Ali sam u stojećem imao par grešaka koje su me koštale finala i završio sam na 11. mesto. Do dva kruga sam propustio finale. I kada se Rio završio, imali smo sastanak u Stečkom savezu Srbije i on mi je rekao pred nekolicinom ljudi da ja treba da prestanem da gađam vazdušnu pušku, zato što već klinci gađaju fenomenalno i da ja nemam tu šta da tražim, da se fokusiram na malokalibarsku pušku i to je to. E, tamo sam mu ispred svih obećao da nije u pravu i da ću ja to da mu dokažem. E, a još slađe od svega mi je što sam olimpijsku kvotu u Osijeku prošle godine uzeo baš vazdušnom puškom. Znači, imaš mnogo, mnogo želje. E, to mi je bilo, ja ne volim kad mi neko kaže ne. E, onda se ja naljutim i krenem da radim još jače i još kvalitetnije da postignem. Ja kad vidim da mogu, znači, samo mali tračak nade meni otvara taj put. Tako je. I ja samo grabim i idem dalje. Eto, nakon brojnih priznanja u svetu streljaštva, evo sada Milenko Srbić 2022. godine, koje se discipline pucaš i kako si zadovoljan generalno? Pa, s ove moje profesionalne strane, znači gađam 10 metara vazdušnu pušku, gađam 50 metara mali kalibar i gađam vazdušnu pušku mix. E sad imamo i neolimpijsku disciplinu 60 ležeći, koja je nekad bila olimpijska disciplina, to desi se da nekad na svjetskim kupovima
isto gađamo, ali jednostavno ona, pošto se ne gađa na olimpijadi, onda se vodi kao neolimpijska disciplina i ona se, kažem, kod nas, u državi i u mnogim državama, discipline koje nisu olimpijske, one se baš i ne vrednuju puno. Da, stavljene su zapisnike. Isto su kvalitetne što se rezultata tiče, to su ludački rezultati, imate i svetsko prvenstvo i sve, ali što se tiče tog nekog, neke podrške i države i saveza za discipline koje nisu olimpijske, jednostavno ih nema. Evo, dok smo im pričali, ljudi su ovde mogli da vide jedan, kako da kažem, jedno tvoje gađanje, neki trening. Šta koristiš trenutno ovde, kako je vazdušna puška? Evo malo da kažem nekoliko reči o njoj. Pa ja gađam Valterom. Znači ovo... Slobodno možda i uzmeš. Znači ovo... ovo je puška Valter LG400 Electronic. Electronic kažem zato što ima elektronsko kidanje. Koje znači, steluje se gramaža na njemu i gramaža može biti, čak može da se spusti do 5 grama. I konstantno je uvek isto, nema oscilacija, bez obzira na promjene temperature, stvarno to kidanje je fenomenalno i u odnosu na mehaničko kidanje za 0,01 sekundu je brže. Što znači, ako napravim grešku, da će greška biti manja nego sa mehaničkim ukidanjem. Tako je, jer, da, tako je, jer je brže, naravno. Jeste. Znači, ovaj sistem, generalno, ovaj sistem ovde, LG400, se ugrađuje u razne kundake. Ovo je najnoviji model kundaka koji se zove Monotec. Šta to znači? Znači, ovaj blok ovde, tu je pričvršćena cev i ceo sistem se pomera. Znači, sistem je floating. Što znači da sve vibracije koje se javljaju u sistemu i cevi, on apsorbuje i mnogo su manje i mnogo su bolje grupe pogodaka. E sad, ja se malo bavim i tim nekim... Ja to sam htio da te pitam, malo pre smo pričali. Jeste. Znači, ova puška nije fabrička, pored toga što se ti podesio, ajde što se podešavaju kundak. Sve, u svakom slučaju, ono što si ti promenio na toj pušci, lično ti, što je tvoj izum, ajde tako da kažem, da. Kažem nešto o tome. E ovako, ja sam, napravio sam zadnji deo kundaka, back-end stock, kako ga još zovu na engleskom, i pravio sam ovaj bridge gore, što znači da ova šina spaja i sistem. Znači, u fabričkom bloku se cev vezuje samo sa dva prstena ovde. Ne postoji ova šina između. Ne postoji šina između. Znači, i daje, jednostavno daje više vibracija, sa ovim su smanjene vibracije i cevi i samog sistema. To je, da kažem, neki moj izum. Inače, dosta drugih delova ima na ovoj pušci. Ovaj sam potkov pozadi, to je meko potkov, znači jedna od najpoznatijih i najpopularnijih firmi što se tiče dodatnih delova, to je eto, njihov potkov, ovo je Štajerova obrazina, ovo je shooting equipment hand rest, znači sve je malo... To je ono malo modifikovano po meni. Što smo probali, ja sam uzmijao kao levo strelac, naravno da mi je nezgodno, a tu i Vlada Lalović iz Balkaner Ganza probao i on kao desnoruk, apsolutno mu ne odgovara. Jer jednostavno ova je puška prilagođena tebi, tvojoj visini, tvojoj dužini vrata, tvojoj ruci, svemu tome. Što se tiče samog Valtera, ti putaš Valter, ali tako? Jeste, i malokalibarsku i vazdušnu pušku koristim Valter. Pa, gađao sam prvo... Krenuo sam karijeru sa Valterom, starim tim LGR-om. Posle toga sam gađao sa Famerbaum 601 i 603 i onda sam prešao na Anshi 2002. I malokalibarsku sam tada imao isto Anshi, Square Action. Međutim, sve su to bile klubske puške koje su dosta korišćene i ne baš u sjajnom stanju sa ne tako sjajnim cevima. Ja tada u to vreme kao strelac koji nije bio tako visoko kotiran, za mene je bilo teško jednostavno da prvo da dobijem pušku, a drugo bilo bi mnogo teško da kupim pušku. To da, to je skupo, veoma skupo. Puške su preskupe, ova puška trenutno košta oko 4.500 €. To vreme su bile malo jeftinije, da kažem, model sa kojim možeš da izađeš na crtu sa ozbiljnim strelacima je bio negde oko 2.500-3.000 €. Opet, za mladog strelca početnika koji još uvek nije afirmisan, to je ogromna suma. Ogromna suma i pitanje na kraju šta će biti, da uložiš toliko para, ne znaš gde si ni šta si.
2009. godine u Osijeku smo bili prvaci Evrope. Prvaci Evrope u ležećem stavu. I ja sam zamolio mog drugara iz tima, Nemanju Mirosavljeva, da mi pomogne da dobijem Valter. Pošto je Valter, onda u malom kalibru su se probijali. Anšić je bio bog, a ispod toga su svi bili svi drugi. E, onda Valter je krenuo da radi ozbiljne cevi. Malo su se više bacili na mali kalibar i ja sam ga pitao, zamolio da popriča sa njima, da vidim da dobijem po nekoj specijalnoj ceni. I 2010. na svetskom prvenstvu sam imao ozbiljan razgovor sa glavnim menadžerom, koji mi je ponudio KK-300, Valter, malokalibarsku pušku, da je dobijem. Bili smo u prvaci Evrope, da je dobijem na korišćenje i da mogu da gađam s njom. E, isto tako me pitao s kojom vazdušnu pušku gađam i zašto ne bi probao vazdušnu pušku. I tako sam isto od njih dobio i vazdušnu pušku. I od 2010. godine su oni postali moja nevjerovatna podrška. Stvarno, da nije bilo tih ljudi, pogotovo Sven Martinija, glavnog menadžera u Valteru, ja ne znam da li bi postigao ovoliko koliko sam postigao. Ti možeš i širu saradnju sa Valterom pored toga što koristiš njihovo oružje, tako? Tako je. Kaži mi nešto o tome. Pa ja sam zvanični serviser za Streljački savez Srbije, što se tiče svih firmi naših ovih, naših u našem svetu. Znači, Valter, Feinberbau, Anšic, Pardini, Štajer, sve. Znači, sve to što se kod nas gađa, ja sam serviser, ali sa Valterom nekako, pošto gađam sa tim oružjem, tu imam sa njima saradnju fantastičnu i zajedno sa njima idem i radimo servise i po svetu. Bio sam i u Indiji, gore isto po Nemačkoj par puta. Kad ja imam slobodnog vremena, onda idem da im pripomognem. Da, razumijem. I tako malo se trudim da razvijem, napravim neke prototipove za njih. Oni to probaju, iskoriste, jest. Oni probaju, vide da li će to ići u masovnu proizvodnju ili će to samo da bude nešto što ću ja da ovo prodajem i eto, to je kao neka ta priča sa Valterom. I stvarno oni su, od svih tih servisera, Valter je fenomenalno što se tiče te podrške. Znači, kad god, šta god da mi treba i što je kod mene, ja kažem jedna sreća u nesreći, ja sam mnogo visok. I malo nisam po tim nekim proporcijama idealnim za streljaštvo, ali pobio sam te. Da, ali nema veze. Dobra je stvar što kad izbacuju novi model ili kad rade bilo šta novo za pušku, oni zovu mene i ja dobijem prototip da probam. I onda im šaljem feedback da znaju šta treba da promene, šta treba da urade, da obrate pažnju i to je za mene super. A još kao serviser, upućen sam kako rade sistemi, znam sve i šta god novo da stigne, ja stvarno mogu da im dam dosta dobar feedback i da oni to iskoriste na pravi način. Malo pre smo nešto pričali što tiče opreme, već ljudi koji se zanimaju za streljaštvo znaju šta jedan strelac mora da ima, to su posebne cipele, posebne pantalone, posebne jakne. Šta ti koristiš od opreme? Pa ja koristim indijska oprema Kapapi. Oni su se relativno skoro pre par godina pojavili na našem tržištu i mogu slobodno kažem pojeli su tržište. Jer na olimpijadi je bilo preko 70% strelaca koji su gađali sa tom opremom. Znači, oprema je fantastičnog kvaliteta i uradili su nešto sa tim materijalom koji je stvarno neverovatan. Prolazi naše tehničke kontrole, daje tvrdoću mnogo bolju nego što daju druge marke kao što su Sauer, Kurtune, koji su isto svetski lideri. I niko još nije uspeo, evo do dan danas, niko nije uspeo da je stigne. Bukvalno od Rija, malo pre Rija, znači evo to ima dobrih 5 godina, tu su se pojavili i još uvek ih niko nije stigo po... Totalno. Toluje, da? Jeste. Malo su, mogu da kažem, slobodno Nemci besni, zato što... Vrlo ih i cena. Zato što medici, pogotovo što su... Da. Pa cene su tu negde. Cene su tu negde, ali je kvalitet fenomenalan i Nemac, kad mu kažete da je Indijac napravio nešto bolje od njega, onda baš to ne... Dobar ima to baš, malo. Baš da jeste, ali da. A pored, proizvode li oni nešto i pored streljačke opreme? Pa, generalno firma Kapapi, oni su prošle godine krenuli da rade neki taj hunting program.
da kažem, malo više ovo, lovačko, to neko fancy odelo koje je lepo izgleda, može s njim da se, i prošeta, može da se ide u lov i izuzetno je kvalitetno, pošto Indija je poznata po pamuku. Tako, materijali, i materijali su fantastični i sve im je super, tako da to je nešto novo što pored eto, ove streljačke opreme će uskoro da krene da se radi. To je bilo lepo vidjeti na tržištu Srbije, pošto to bi imalo ovde prolaze. Pa ja se nadam da ćemo u budućnosti doneti neke primjerke da testiramo i probamo. Odlično. Milenko, hvala ti puno na razgovoru. Hvala što si odvojio vreme za naše gledalce i što je podelio jednu priču o sebi koja je ovako puna, kako da kažem, kao za neki film. Ljudi su pokušavali da te zadrže u mestu, da te povuku dole, a ti si se svojim radom i tim, kažem, srpskim inatom probio negde i stigao eto do olimpijskih igara i do odličnih olimpijskih i olimpijskim igrama, što je, eto, možeš da me demantuješ ako nisam u pravu, san svakog sportista. Jeste. To je istina, ali mogu slobodno sad mogu da kažem da bilo mi je teško, taj srpski inat je uvijek tu, ali kako sam gradio svoju streljačku karijeru, jednostavno u svetu, pošto u svetu nas mnogo više prepoznaju nego u Srbiji. I mnogo više ljudi gore me znaju šta ja radim. I dobio sam ponude stvarno za neke ozbiljne poslove, da bukvalno je dolazilo dotle da kažem, znaš, kad te spotaknete ovaj, spotaknete onaj, i onda kažeš, a šta će to meni kad ja mogu lepo da odem negdje da radim? Ali opet sam se borio za sad sa taj moj san. Ali tu mi je mnogo pomogla moja supruga i moj trener. Znači, moja supruga je moj trener. I ona je nekad bila član ruskog nacionalnog tima. I donela je tu neku školu ruskog streljaštva kod nas, koja je skroz drugačija nego evropsko i svetsko streljaštvo. I onda smo spojili, pošto ja znam ovu našu i evropsku i deo svetske, i sa tom ruskom spojili smo tu kombinaciju i napravili smo treninge koji stvarno su nas doveli do te medalje, ali ona mi je tu pomogla i uvek mi je davala motivaciju. Kad god mi je bilo teško, ona je bila tu da kaže, he, pucaš fantastično, pusti sve drugo, daj sve od sebe i bori se. I to je sasvim dovoljno. To je to. Znači, bitan je cilj. Ja uvek pričam kad mi ljudi kažu šta je bitan je cilj i ne odustajati. Prvo, ništa se ne stiče lako. Ne samo sportski uspeh, nego i čak i poslovni uspeh. Naravno, treba mnogo truda i rada da bi se to na kraju isplatilo. Ali, nažalost, tako je došlo takvo vreme da ljudi krenu nešto i ako ne uspe za par nedelja, ovo nije to, daj da probam nešto drugo. Ne, naprotiv, moja teorija je da treba da se zadržiš na tome i da se boriš dok ne vidiš napredak i da ideš ka tom svom cilju. Ovo je bila jedna savršena završnica ovog našeg razgovora. Hvala vama što ste bili uz nas, sa nekom novim epizodom na Dum Dum kanalu. Vidimo se sledeći put. Hvala.